Izborni dan u osnovnoj školi Nikola Tesla u Novim Banovcima protiče u najboljem mogućem redu. Građani koji žive ovde imaju priliku da glasaju na 6 biračkih mesta, a sada ćemo čuti očekivanja meštana od ovogodišnjih lokalnih izbora. Ja sam u penziji, da kažem, da budeš malo bolje, ali ipak ne mogu da se požalim. Trebalo bi napokon da budu neke promjene. Kakve? Pa ja se nadam na bolje, tako da, pogotovo za mladinu, da ne odlazi u inostranstvo, da ostane ovde i u svojoj zemlji da radi. Pa da živi narod bolje i da malo bude sve bolje i da su zadovoljni, da ne bude rata, ne bude, da se ide miru i tako to. Jeste vi sad zadovoljni? Pa, donekle nijesam, kažem. U Novim Banovcima ukupno upisanih 5906 birača, izlaznost do 11 časova je približno 17%. Postoje strani posmatrači koji nisu imali primedbe na rad, na rad komisije. Ima prijavljenih da glasaju van biračkog mesta, u proseku to bude neki 20 do 30 birača po biračkom mestu.